čista mira, Paolo. Ovaj kad dođe, glasnik, brate, ima da... Mi smo bili u Pazovi. Mi smo bili u Pazovi, vraćali se iz Pazova. Ja ne mogu izaći. Ja ne mogu izaći. Kojim drugom Panićem, vidi ga kako slika. Ja sam ovo, neću da smetam drugu. Miliki sam slala da Viber poruče. Vlade, ja te trebam ili idem da mi. Ne trebaš mi se. To bi mi se svi postakali.